Ovaj dom se nalazi znači na teritoriji mesne zajednice Vetenik i za sada imamo odličnu saradnju. Bilo kakve potrebe, bilo kakvi problemi, gde god možemo da rešimo, mi ćemo u tome da učestvujemo i da na neki način ovoj deci omogućimo jedan lep, ugodan boravak ovde. Pomoći koje dobijam od ljudi dobre volje, od raznih organizacija ili od nekih naših najbližih, u ovom slučaju i mesne zajednice Veternik, mnogo nam znači u svakom slučaju zbog toga što u ovom vremenu krize sva sredstva trebaju da se rasporede na najadekvatniji način, a ovo nam onda omogućuje da odredimo neke prioritete i da se okrenemo ka nekim drugim stvarima.